Zdravo, ja sam Majda, ovo je moja drugarica Ajša. Mi smo prošle godine zajedno bile jedan semestar na Erasmusu u Marburgu u Njemačkoj i to je jedna stvar koju sam stala da krasi u života jer nam dajela toliko novih iskustava i nedovih prijateljstava. Pored svih znači pozitivnih stvari koje vam razmena donosi, ja bih još samo dodala da savjet svim mladim ljudima, znači definitivno se prijavite kad god da vidite neku priliku na bilo kakav projekat, bilo to Erasmus, bilo to neke, ne znam, konferencije ili nevladne organizacije u vašem gradu, jer definitivno ćete se opustiti u svakom smislu i proširit ćete svoje vidike i izaći ćete iz neke komfort zone, što je veoma bitno za sam razvoj svakog pojedinca.